Dragi prijatelji, večeras ću vam u čudnim pričama ispričati jednu čudnu priču koja meni malte ne delovala kao neka noćna mora. Naime, jednog dana, dok sam sedeo pored svog kompjutera, dobio sam jedan dugački mail koji je pisao o jednom događaju koji se desio na prostoru bivše Jugoslavije, u jednoj republici. Ja prosto ne mogu da verujem da je jedan takav događaj mogao da se desi igrom sudbine. Čovek se zapita da li uopšte postoji sudbina. I onda imam utisak, kada pričam o ovom događaju, kao da je zapravo režija nekog filma. I ono što je najbitnije, ja sam morao da proverim tačnost tih informacija. I onda sam kontaktirao neke svoje prijatelje, novinare iz te republike, i oni su mi doslovce rekli da je to istina i isprintali su mi članke iz tog perioda, na osnovu kojih sam ja sastavio ovu priču koju imam nameru da večeras podelim sa vama. Svi znamo da je nasilje nad ženama jako bitna tema. Žene su u međuvremenu ostvarile mnoga svoja prava, ali nisu uspele da ostvare svoje pravo koje im garantuje da neće postati žrtve patrijarhata. Poslednjih decenija saznali smo ono o čemu se nije nekada javno pisalo u medijima i nije se javno govorilo o tome. A to je da su žene najviše ugrožene u okviru svojih domova. A ova večerašnja priča možda je priča o jednom možda sasvim drugačijem slučaju. I u centru ove priče našao se advokat Golub Golubović. A ko je bio zapravo Golub Golubović? Golub je rođen 1950. godine u jednom malom gradu jedne naše bivše republike. Odrastao je u jednoj mnogobrojnoj porodici i bio je odličan učenik u školi. Čak je bio i predsjednik odeljenske zajednice. Obožavali su ga. Golub je inače bio član tih organizacija koje su tada bile u socijalističkom sistemu jako popularne, omladinskih, ORA, i od svoje osnovne škole bio je 6. i 7. razred, postao je redovni akcijaš. Išao je na svaku radnu akciju. I maštao je jednog dana, kada bude stasao mu onog omladinca, da upiše pravni fakultet i da bude pravi komunista. I kada je služio JNA, Golub Golubović je bio desetar i bio je momak koji je informisao sve o dešavanjima na raznim plenumima u centralnom komitetu. Bio je obdaren elokvencijom i svi su za njega govorili: naš Golub kad poraste daleko će dogurati. I te 1970. godine, kada je završio JNA, Golub je po preporuci svojih komandira postao i član Saveza komunista. To je zapravo bila jedna legitimacija za ulazak u visoko društvo tadašnje socijalističke federativne republike Jugoslavije. I naravno, Golub je ovako na keca upisao pravni fakultet. I tamo je prilikom tog studiranja fakulteta upoznao neke druge drugove koji su kasnije nama na ovim prostorima krojili kapu. Da li veliku ili malu, to je sada već neka druga priča. Ali Golub je zapravo saznao da postoje ljudi koji imaju i neka drugačija mišljenja. Golub je, čitajući literaturu koju je dobio od tih svojih drugova, koji drugačije misle, počeo da osjeća neko strujanje u svom telu. Osetio je da njegova krv je uzavrela i shvatio je da to što se njemu dešava je zapravo buđenje nacionalizma u njemu. I on je počeo da mašta da jednog dana pripada nekoj frakciji koja će se boriti za nacionalne ideje entiteta kome je on pripadao. Međutim, da li na sreću ili nesreću samog Goluba, neki od tih njegovih drugova koje je upoznao završili su u zatvorima. I sada Golub se tu trgao i rekao je sebi: Golube, stani malo, prisaberi se. Ovde na ovim prostorima vladaju razne struje. Najispravnija priča je ona koju propagira Komunistička partija Jugoslavije. I Golub je odlučio da bude iskren i pošteni drug član Komunističke partije Jugoslavije.
Zato što mu je ta ista partija omogućavala da jednog dana, kada završi fakultet, dobije i posao. I zaista, Golub, dok je završavao fakultet, on je redovno odlazio na partijske sastanke, trudio se tamo da bude primećen i bodrio je drugove studente, cveće našeg naroda, da odlaze na radne akcije. I drugovi iz komiteta su to primetili i rekli su: ovaj Golub nije prevrtač, ovo je Golub visokoletač. I 75. godine, kada je Golub diplomirao, imao je najbolju preporuku tadašnjeg komiteta iz tog univerzitetskog centra. I Golub odmah posle završenog faksa odlazi u svoje mesto i ni manje ni više nego je obavljao pravne poslove u opštini, da bi posle 2 godine bio odatle preporučen da ode u jedan mnogo veći grad koji se nalazio nekih 100 kilometara od njegove varoši gde je živeo i da radi u tamošnjem okružnom sudu. I Golub je tamo brzo napredovao i postao je sudija. To se sve znači dešava krajem 70. godina. A Golub, kao 30-godišnjak, sada već dolazi znači 80. godina, shvatio je svoju moć i ugled onog trenutka kada je došao u svoje malo mesto. Video je kako ga ljudi gledaju drugačijim očima. Svi su govorili: vidi našeg Goluba, našeg sivog ptića, kako je on visoko dogurao još samo da pronađe i golubicu i da svije svoje porodično gnezdo. Jer drugovi iz komiteta za Goluba kao dobrog sudiju sa preporukama još od ranije insistirali su da Golub dobije opštinski, odnosno državni stan u mestu gde radi. Ima sve, samo mu fali golubica. I te 80. godine najverovatnije bi se Golub odmah i oženio, međutim desila se jedna tragedija koju su mnogi doživeli kao grom iz vedra neba na prostorima tadašnje Jugoslavije. Umro je drug Tito. I Goluba je ta vest zadesila dok se nalazio na Jadranskom moru u jednom omladinskom kampu. Bio je, znači, jako skršen i Golub odlazi sa radne akcije, dolazi u svoje mesto i na predlog drugova iz komiteta kreće pešice za Beograd na sahranu druga Tita. I to je i uradio. Sahrana je prošla, ali on sa drugovima iz njegovog mesta dolazi do Beograda kako bi se poklonio senima velikog maršala. I to je i uradio i posle tog marša on se vraća vozom za svoje mesto kako bi odtugovao Titovu smrt, jer imao je znači taj odmor koji je trebao da provede na radnoj akciji, ali desilo se znači nešto što je vanredno i Golubu je to sve tolerisano. Jedan iz komiteta je rekao: Golube, ti nemoj slučajno da si sada odleteo ponovo nazad na radnu akciju, moraš kući kod roditelja. I moraš da zalečiš te rane na nogama jer jedva stojiš. Golub je od pešačenja imao baš velike rane i on je odlučio da ode kod svojih roditelja jer njegova majka je tamo imala jednog poznanika koji je u tom kraju spremao najbolje trave i meleme za lečenje takvih rana. I rekao je: ako me taj čovek i travar ne izleči, umreću i ja, a posle Tita nije mi ni žao, jer prosto i ne vidim svrhu života posle druga Tita. Ja uopšte ne znam kako ćemo mi funkcionisati. I majka zaista odlazi kod tog travara i leči se. Međutim, te meleme koje je spremio čuveni travar, Golub je brzo potrošio, jer rane su bile velike. I on je to mazao nekoliko puta dnevno, to je nestalo i trebao je još jednom da ode po te iste meleme. Međutim, njegova majka u tom trenutku je morala da ide kod jedne rođake da je obiđe, zato što je dobila dete. I zamolila je jednu prijateljicu da pošalje svoju ćerku
kod tog poznatog travara kako bi uzela meleme i donela njenom sinu Golubu da zaleči rane. I ova je rekla nema problema i Višnja je otišla kod čuvenog Ibre Vidara, odnosno kod Ibre travara i donela je te meleme. I kad je ušla kod Goluba u sobu, Golub je osetio ponovo strujanje krvi u svom telu kao kada je ono bio na fakultetu, ali je znao da se sada ne radi o nacionalizmu, nego o ljubavi. I Golub, bez obzira što je prošao i fakultet, što je svake godine išao po tim radnim akcijama, nije imao puno iskustva sa devojkama, jer bio je posvećen radu, učenju i napredovanju na intelektualnom polju. I šta se sada dešava? Kada je ušla Višnja i kada ju je on video, prosto je odlepio. On je ustao, odjednom su ga prošli i oni žuljevi po nogama, nije ni razmišljao da mu je potreban melem. Rekao je, Višnja, ne mogu da verujem da si tako izrasla u prelepu devojku. Zadnji put kada sam te video, bila si jedan devojčurak. I Višnja je bila baš zatečena u tom trenutku, jer niko nije znao, zapravo ona nikome nije pričala da je ona već godinama potajno zaljubljena u Goluba. I sada kada joj je Golub dao te komplimente i kada ju je konačno primetio, ona se onako zarumenila i ta njena lepota došla je još više do izražaja. I Golub je počeo drugačije da razmišlja o životu. Počeo je sa Višnjom da izlazi, to veče su otišli do bioskopa i otišli su u bioskop da bi gledali filmske žurnale o drugu Titu. Šta bi mogli da gledaju, mislim, u tom periodu kada svi plaču još uvek za Titom. I Golub je, posle one muke koja ga je snašla zbog smrti druga Tita, odjednom počeo da razmišlja drugačije, bio je zaljubljen i shvatio je da on ima zapravo razloga da živi. I odlučio je da počne da se zabavlja sa Višnjom. I to joj je i predložio. Dok su šetali korzom, dok su grickali one kokice i kikiriki, on je rekao, Višnja, da li bi ti htela da budeš moja devojka? Ona tada još uvek srednjoškolka, prihvatila je to zabavljanje i bili su najlepši par na korzovu u svojoj varoši. I pošto nisu živeli u istom mestu, zato što je Golub radio ovamo u velikom gradu, u sudu, Golub je pisao one dopisnice, nazvaću te sutra posle 14, budi tu i tu, i ona je odlazila u poštu i onda bi on zvao iz suda, ona bi se javila tamo, onaj poštanski službenik bi rekao kabina 4, ona odlazi tamo, podiže slušalicu, pričaju po pola sata. Nekada je znao da nazove kod jednog druga koji je imao telefon, gde je ona znala da dođe određeno vreme i onda bi bila onako slobodnija u priči. Sada, šta se dešava? Golub, pošto je bio sudija, imao je dobru platu, on je podigao i kredit i kupio je mnoge stvari za svoj stan, a uveo je naravno i telefon. Te 81. godine Golub je kupio i Fiću. I sada on dolazi ne vozom u svoje rodno mesto, dolazi Fićom. On je pravi dasa. Vozi svoju Višnju do obližnjeg jezera, oni tamo šetaju, odlaze kod nekih svojih prijatelja, dolaze i kod jednog čoveka koji je od ugleda u tom mestu, zapravo to je bio predsednik suda, a njegova žena je bila upravo iz tog mesta odakle je Golub. I on je došao da obiđe svog predsednika suda zato što je čuo da je on tamo tog vikenda. I prvi put je tada u gostima kod svog predsednika suda ručao specijalitet koji će mu ostati nekako kao nešto najlepše što je jeo u životu i kasnije je stalno tražio da mu se to sprema. A to je bio sibirski šaran. To je žena od predsednika suda spremila svom suprugu i napravila je porodični ručak i tu je bio Golub sa Višnjom i Višnja je videla da se to Golubu dopalo. I šta je Višnja uradila? Ona je, dok je Golub otišao da šeta sa predsednikom suda, da bi pričali o nekim važnim stvarima,
a tada se spremala i neka nova petoljetka na pomolu. To je znači plan KPJ za narednih 5 godina i obično ti stariji komunisti to nisu voleli da pričaju pred ženama, jer su nekako tom razgovoru pridavali na važnosti i malte ne su zamišljali druga Tita kako šeta Brionima sa svojim drugovima i priča o važnim stvarima, koje su bitne za državu i za svet. I sada dok su oni šetali, Višnja je zamolila drugaricu, suprugu od predsjednika suda i rekla je: Šefika, ja te molim da mi daš recept za ovaj specijalitet, odnosno za sibirskog šarana. I ona je rekla: evo sada ćete ta Šefika da ti sve to napiše lepo. I da budem iskren, ja do sada nikada nisam čuo za taj specijalitet sibirski šaran i molio bih vas kao gledaoce ove emisije, ako slučajno znate gde to može da se nabavi i kako se to sprema, da napišete u komentarima, jer voleo bih da probam. Sada šta se dalje dešava? Posle te posete, Golub i Višnja odlaze znači svojim kućama, proveli su još nekoliko dana zajedno i Golub je morao da se vrati na posao u grad u kome je radio. Vratio se, dobio je u međuvremenu i premeštaj i postao je sudija Višeg suda. Za sve to vreme Višnja je završila i srednju školu, ona je diplomirala i imala je sada znači 19 godina, nije planirala da upiše fakultet, maštala je o tome da bude jednog dana sekretarica u sudu. Zato što je njen momak sudija, ona je maštala o tome da bude sekretarica u sudu. Golub je javio svojoj curi da će sada kada dolazi za vikend od njenih roditelja tražiti njenu ruku, odnosno da je zaprosi. I Višnja je bila oduševljena. Njena majka još više. Nije to mala stvar, dolazi sudija da prosi vašu ćerku. I to je Golub i uradio. Kada je došao u svoj grad, otišao je kod Višnje, seo je tamo, popio prvo rakiju sa Višnjinim ocem, tu je razgovarao sa Višnjinom mamom i zaprosio je Višnju. Naravno, Golub nije bio sam. Bili su i njegovi roditelji, majka i otac. Kada su seli da ručaju, pilo se belo vino i jeo se ni manje ni više nego sibirski šaran, koga je Višnja pripremila. I Golub je bio oduševljen. I ubrzo posle toga oni odlaze za grad gde je Golub radio. Višnja očekivala posao u sudu da radi kao sekretarica. Međutim, Golub je tada objasnio sada svojoj verenici da je to sukob interesa, jer to se onda drugačije gleda u komitetu i ispašće kao da je on sada nju doveo tu na neku protekciju. I našao joj je dobar posao u tada vodećem preduzeću iz toga mesta. I Višnja je bila zadovoljna tim poslom, ona je tamo radila kao sekretarica, imala je dobru platu, volela je taj gradski život, živeli su kao prava gospoda, a Golub uzima kredit i umesto Fiće kupuje Ladu Specijal. To je za ono vreme bilo kao da ste kupili avion. On sada kupuje Ladu i Ladom odlaze u svoje mesto. Svi su bili oduševljeni i možete da zamislite kako je Golub imao veliki ugled u mestu odakle je. A na kraju krajeva, zašto da ne, sudija je. I ono što je najbitnije, već tada u njegovom mestu stigli su neki glasovi o načinu rada, kako je Golub radio. Svi su govorili, Golub je sudija malte ne kao iz nekog filma. On sudi ni po babi, ni po stričevima, već po zakonu i po pravdi. Golub se posebno isticao po tome što je govorio da treba zaštititi žene i decu. I davao je maksimalne kazne za to vreme koje su bile predviđene. I stalno je govorio da su one premale. Svi znamo, u tom periodu maksimalna zatvorska kazna je bila 15 godina.
Golub je pričao da treba da se kazne povećaju, stalno je to nekako na tim kolegijumima to isticao i jednom su ga i pozvali iz komiteta i skrenuli su mu pažnju. Rekli su: Golube, ti si mnogo dobar čovek, dobar si i častan i sudija, ali previše si strog. Ti sudiš za neke banalne stvari, daješ maksimalne kazne i tražiš pooštravanje zakona. Čak si pisao i Ministarstvu pravde da treba da se povećaju kazne zbog nasilja u porodici. Ti trebaš više da obratiš pažnju na ove drznike koji se ogreše o partiju i koji kažu nešto, ne daj Bože, protiv komunizma, koji kažu nešto loše protiv samoupravljanja, protiv vojske ili ne daj Bože nešto ružno protiv pokojnog maršala. Usredsredi se na to i tu budi maksimalno oprezan i strog. Pusti ti sada tamo što je neki Muja, Hasa, Pera ili Zoran išamarao svoju ženu. Išamarao je, pa šta? Na kraju krajeva i ja kad uđem u kuću mora da se zna ko nosi pantalone, a ko nosi suknju. Zamisli ti sada ja išamaram svoju ženu kao što je šamaram i to vidi tamo neki Rajko policajac i privede me kod tebe. I ti bi mene, Golube, poslao u zatvor. Druže moj, ne ide to tako. Bavi se ti ovom problematikom i sudi one koji su se osilili da komentarišu onu kontraverznu knjigu od ovog pisca iz Hercegovine, Draškovića, koji je napisao, sada je izašla i mogu ti reći da je jako popularna kod omladine. Te knjige će nas dovesti ponovo do novog krvoprolića ako to ne sasečemo u korenu. Pusti ti domaćine da oni vode brigu o svojim ženama, a ti vodi brigu o disidentima i o državi. Kada je čuo te reči, Golub se osjećao kao da je poparen vrelom vodom. Nije mu bilo svejedno. I kako bi razumeo najbolje o čemu se tu radi, Golub je otišao do prve knjižare i posle 10 ulazaka i izlazaka, kada je bio siguran da ga niko ne gleda i ne vidi, kupio je tu kontraverznu knjigu i pročitao ju je. Međutim, dok je čitao tu knjigu, on je u svom organizmu osetio ponovo strujanje neke materije, odnosno osetio je da mu se krv zagrejala. I shvatio je da je on zapravo prikriveni nacionalista. Jer njemu se ta knjiga jako dopala i nije je osuđivao po nijednom osnovu. Shvatio je da dolazi neko novo vreme posle Tita, da duvaju neki novi vetrovi koji će doneti neke promene. Golubović, sudija Golubović, nije mogao ni da pretpostavi šta će se zapravo to desiti i kakvi će to vetrovi biti. Maštao je on da će ti vetrovi doneti nešto što ide njemu u prilog i nešto što hrani njegovu maštu. Da li će to biti tako ili ne, to je već neka druga priča. Nažalost, svi je znamo kako se završila. Ali Golubović ima jedan drugi problem, a i njegova supruga Višnja. Ona je na poslu zadovoljna. Zadovoljan je i on. Jedva čeka nedelju i taj nedeljni ručak. Zato što mu Višnja svake druge nedelje sprema sibirskog šarana. I Golub je rekao svojoj Višnji: Višnja, jeo sam ovog šarana na mnogim mjestima, ali nikoga ne sprema kao ti. Sada, u grad je stigao i novi predsjednik suda, koji je došao iz metropole. I sada on sprovodi neke nove reforme u samom sudu. On je zapazio Goluba i stavio ga je na istaknuto mesto. Golub je sada postao jedan od glavnih sudija u sudu gde radi. Predsjednik suda je tvrdokorni komunista i Golub je shvatio da nikako ne sme da pokaže neke svoje desničarske misli. I morao je da se ponaša kao njegov predsjednik suda, da bi ga ovaj što više gotivio, zato što ga je predsjednik suda zvao nekoliko puta da sa Višnjom dođe kod njih na ručak. Oni su to morali sada da uzvrate
predsjedniku suda i predsjednik suda je došao sa svojom suprugom i sa svojom decom, ćerkom i sinom. I prilikom posete Golubu i Višnji bio je oduševljen gostoprimstvom kod Golubovića. I dok su šetali posle ručka Golubović i njegov predsjednik suda, on mu je rekao: imam jedan predlog za tebe, predlažem ti da se baviš lovom. Podnesi zahtev za oružje, idemo do prodavnice, prvu pušku, to ću ti ja pokloniti, da je imaš kao uspomenu, a kasnije zavisi za koju divljač budeš se opredelio, koja će ti biti kao omiljena lovina, tako ćeš i kupovati oružje, prilagođavat ćeš se situaciji. I Golub je na predlog predsjednika suda podneo zahtev, predsjednik suda mu je poklonio poznatu pušku koju su imali maltene svi članovi komiteta i predsjednici suda, a to je bila čuvena Brno zbrojevka, kombinirka. I Golub je ni manje ni više nego dobio dozvolu i za snajper u to vreme. I postao je ne dobar lovac, nego to mu je postala maltene životna obsesija. On je počeo da mašta, ne više ono kada će nedelja da bi ručao sa svojom Višnjom, on je sada maštao kako bi otišao u lov sa drugovima iz suda i iz komiteta. I on je shvatio da se lovom zapravo bave najveće zverke. I da te ljude ne može upoznati ni u kafani, da ne može da ih upozna ni u samom sudu, da ne može da ih upozna ni u samom komitetu. Jer svi kapitalci dolaze da bi lovili divljač. Tada je takva bila moda. I svi su imitirali Tita ili Brežnjeva. To je radio i Golub Golubović. I počeli su i prvi trofeji. Donosio je on divljač i kući. Višnja je u početku bila zadovoljna, smešila se, odnosno glumila je zadovoljstvo, ali je bila nesrećna. Jer njih dvoje po cele nedelje rade, bez obzira što su uveče zajedno. Njen suprug sada nedeljom svake nedelje odlazi sa drugovima, kako bi lovio. A ona je maštala o tome kako treba da bude sa svojim suprugom i maštala je o tome da dobiju dete. I pored velike želje i nade da će dobiti dete, nešto im to nije išlo u početku. Ko je sada od njih dvoje imao taj reproduktivni problem, ja u to nisam zalazio. Ali ono što je sigurno, Golub i Višnja godinama nisu imali dece. Funkcionisali su oni u tom svom braku idealno, kako su to ljudi sa strane gledali i govorili su: evo, imaju sve, uspešni su, mladi, lepi, samo im fali dete. Prolazile su godine, došla je i 90-ta. Ta 90-ta je bila turbulentna, toliko turbulentna da se Golub više nije ni sećao 80. godine, da se nije više sećao maltene ni druga Tita, čak je počeo da ga se i stidi. I sa zida je sklonio sliku druga Tita i stavio je sliku jednog drugog lidera koji je pričao neke sasvim druge stvari koje se nisu uklapale u komunističko učenje, i to je zapravo bio čovek koji je i napisao onu kontraverznu knjigu koju je on pročitao 83. godine. I kada se sreo sa tim liderom na nekom lokalnom nivou, on je zamolio tog istog lidera da mu tu knjigu potpiše, što je ovaj sa oduševljenjem i uradio. Sada, taj glas da je Golub sada postao desničar i da je stavio sliku desničarskog lidera, stigao je i do suda. Imao je Golub na poslu problema. Golub je odlučio da položi državni ispit za advokata i to je i uradio. 91. godine Golub je odlučio da ode iz suda, da se bavi samo advokaturom i otvorio je svoju advokatsku kancelariju. Na opšte iznenađenje mnogih sudija koji su govorili da se on neće snaći u tom poslu, Golub je napredovao brzinom svetlosti i dizao se u nebo. Postao je maltene jedna od glavnih advokatskih zvezda tog podneblja gde je živeo. I mnogi ljudi koji su imali problema sa zakonom,
kao politički disidenti maltene, oni su tražili pomoć od ovog advokata koji ih je zastupao ne samo u našoj zemlji, nego i na Međunarodnom sudu u Strazburu. Tako da je Golub imao 20-ak ukupno suđenja u karijeri koje je dobio pred ovim sudom i postao je zvezda. Te 93. godine Golub i Višnja dobijaju sina Vuka. Vuk je bio prelepa beba, sada su bili ispunjeni i presrećni. Nekako su doživljavali sebe drugačije, normalno, postali su roditelji. Dešavanja koja su se desila tada na prostoru bivše Jugoslavije dovela su do toga da su se sve države razišle svaka na svoju stranu, a Višnja i Golub su se snalazili u onoj državi gdje su i rođeni i gdje su i ostali. Golub je i dalje obavljao posao advokata, svi su tražili pravne savete od njega, u međuvremenu su se završila i ratna dešavanja. Golub je napredovao u toj svojoj priči u gradu gdje je živeo, Višnja je i dalje radila kao sekretarica, mali Vuk je rastao i u tim godinama ono što je najbitnije, Golub je zaista veliki humanista. On se bori za ljudska prava, bori se za prava žena, bori se protiv nasilja nad ženama i čak podržava ženske organizacije koje su osnovane da bi ostvarile prava žena. I on ih besplatno i zastupa kada imaju neki problem. Ako je neka žena pretučena od strane svog muža i nema advokata, tu je Golub da zastupa tu ženu pred sudovima. I to ni manje ni više nego besplatno. Ženske organizacije koje su se borile za prava žena ovo su jako cenile i poštovale. Govorile su blago onoj ženi koja živi sa Golubom. Golub se tako i ponašao. On je sve to što radio maestralno. On je čak i te ljude pred Međunarodnim sudom zastupao besplatno. Kasnije, najverovatnije, od natplaćenih tih para koje je država morala da isplati po presudi Međunarodnog suda, sigurno je Golub uzimao neki procenat, jer video se njegov imovinski napredak. On je napravio lepu kuću u mestu gdje je rođen. Stan koji je nekada davno dobio od države, otkupio je i ne samo to, nego je kupio i stan do njega, pa se proširio, zato što je otvorio taj zid i napravio je veliki stan. Sredio je stan u fulu, po Višnjinom ukusu. Za mjesec dana on je napravio malte ne jednu hollywoodsku priču u mestu gdje je živeo sa Višnjom. Uštedeo je i novac da kupi stan u glavnom gradu. Jer rekao je, kada moj sin bude krenuo na fakultet, on će studirati i živeće u svom stanu, a neće se vući po nekim studentskim domovima. Tako je Golub govorio svojoj Višnji i ona ga je podržavala u toj priči. I sve se nekako promenilo u ovoj porodici Golubovića. Oni su funkcionisali kao jedna savremena porodica, kupili su sada i dobar automobil, sada je vozio Golub već Golfa trojku, zaboravio je na Ladu Specijal, imao je para, lepo su se oblačili, išli su svake godine u Grčku na more. Ono što je zadržao od starih navika i ljubavi, to je lov. Svake nedelje Golub je sa svojim drugovima i prijateljima odlazio u lov. I ne samo u svom mestu, nego je odlazio sada po raznim čuvenim lovištima bivše socijalističke federativne republike Jugoslavije. Neke trofeje je odstrelio koji su u zlatu i kapitalni. Svi su govorili, ovaj Golub zna što živi. A o Golubu su pisani hvalospevi. Novinari su se utrkivali ko će da napiše bolji tekst o njemu. Borac za ljudska prava, borac za prava žena, čovek koji se bori protiv nasilja nad ženama, čovek koji traži uvođenje doživotne kazne zatvora i
obaveznu smrtnu kaznu za one koji ubiju ženu ili dete. Sve je to išlo kako treba, došlo je i neko novo vreme, počeo je 21. vek, sve se menja na političkom polju te republike gdje su oni živeli, dolaze neki njegovi prijatelji, desničari na vlast, on je sa njima ekstra dobar. Međutim, Višnja je nekako bila nezadovoljna celom tom pričom, jer je sve više osjećala da je usamljenija i usamljenija u odnosu na svog supruga Goluba, jer on je svaki slobodni trenutak sada koristio da bi odlazio u neko lovište. Ili kada bi radio, putovao je do Međunarodnog suda kako bi branio svoje klijente i stalno je bio na putu. A Višnja sve više i više usamljenija. Vrhunac njenog nezadovoljstva je bio taj kada je 2008. godine njena firma prestala da postoji. Zato što je bankrotirala. Najverovatnije privatizovana. Da li je to bila uspešna ili neuspešna privatizacija, time se nisam ni bavio. Pre svega, ona je bila staromodna sekretarica, nije mogla da se uklopi u neka nova vremena, ona je isplaćena po godini staža koliko je isplaćena i od jedne sekretarice ugledne firme Višnja postaje domaćica. A na tome je insistirao i sam Golub, zato što je rekao: Višnja, ne brini, od sada si moja sekretarica. Dobila si otpremninu iz firme koju si dobila, od mene ćeš dobijati mesečnu platu u koverti svakog meseca i nećeš u ničemu oskudevati. I Višnja se složila sa tim. Međutim, da li je to baš tako funkcionisalo? Između njih dvoje su nastale sada sve češće i češće svađe. Dete je već stasalo, ide u srednju školu. Planiraju da ga upišu i na fakultet. Međutim, između Višnje i Goluba sada su svađe svakodnevne. Neki su govorili, najverovatnije se svađaju zato što je Višnja ljubomorna. Misli da Golub ima neku mlađu ljubavnicu i da on ne ide u lov, nego eto ide na neka odmarališta sa nekom prelepom i atraktivnom devojkom. Neki su govorili možda je svađa zato što došlo je do nekih nesuglasica između Višnje i njega, zato što je ona sada stalno u stanu, a navikla je ono da bude na poslu, da razgovara, da se druži sa ljudima i sada tu je nastao problem između njih dvoje, jer komšije su sada svedoci sve češćih i češćih svađa koje se čuju iz njihovog prelepog stana. Naravno, to je primetilo i dete, pitalo je ono i majku i oca: tata, mama, o čemu se radi, zašto se vi stalno svađate? A Golub je tada rekao svom sinu Vuku: Vuče, tvoja mama previše troši. Ja ne mogu toliko da zaradim koliko ona može da potroši. A na jesen te šaljem u glavni grad da bi ti studirao. I to po samom Vukovom izboru on je trebao da upiše ekonomiju. I kaže: ti kad budeš sada otišao na fakultet na jesen, kako ja sada tebi sve tamo da platim ono što treba, da ti dam novac da imaš da studiraš, a majka ovde troši, mislim, kao arapski šejik. Više nema toliko međunarodnih sporova gdje sam se ja specijalizirao i imaću uskoro finansijskih problema. Naravno, njegov najbolji drug iz lova je ujedno i predsjednik te organizacije za zaštitu ljudskih prava. I on je angažovao Goluba da on bude njihov lični advokat. Međutim, Golub je bio nezadovoljan Višnjinim ponašanjem i stalno se žalio svojim drugovima kada odu u lov, kako eto njegova žena je rasipnik, kako je ona gunđalo, kako stalno traži povoda da bi se s njim posvađala. Još je jednom Golub rekao: ja ću da se razvedem od nje, jer ona je postala toliko drska i bezobrazna, a jednom mi je čak rekla kako planira da podeli kompletnu imovinu na pola. I još kaže: zamislite sada, ona ima pravo i na onu kuću koju sam ja zidao tamo u mestu gdje sam rođen.
imamo ovde stan, imamo stan u glavnom gradu i ona nije zadovoljna. Sada bi htela još i da se razvede. Traži od mene da prestanem da se bavim lovom, a ja bez lova ne mogu da živim. I kada bi mi postavila pitanje ja ili lov, ja bi prosto rekao lov. I tačka. Na jesen 2009. godine njihov sin jedinac Vuk je upisao ekonomski fakultet u glavnom gradu. Na veliko razočarenje njegovog oca Goluba, zato što se on do zadnjeg dana nadao da će njegov sin upisati pravni fakultet i da će nastaviti posao koji je radio i on, malte ne da to pređe u neku porodičnu tradiciju. I ono što mu je najviše nedostajalo u glavnom gradu, to je prisustvo njegove majke. Čak je predložio ocu i majci da majka pređe u glavni grad kako bi mu tamo kuvala. Ali i otac i majka su rekli, sine, to ne dolazi u obzir, idi uplati menzu kao i svi studenti, ako nećeš da kuvaš, a spavaš u stanu i nikakav problem. Međutim, Vuk je rekao da on ne voli tu hranu i majka mu je malte ne svakog drugog, trećeg dana autobusom slala hranu za glavni grad. I došla je i 2010. godina. U februaru mesecu njihove svađe su kulminirale malte ne do eksplozije. Komšije su sada svakodnevno čule toliko glasno svađanje da su razmišljale da zovu i policiju. I kamo sreće da jesu. Ali računale su, nećemo da se svađamo sa Golubom, on je ugledan advokat, njegova supruga će stati na stranu svog supruga, podržat će njegovu priču, reći će da nije bilo nikakvog nasilja, policija će odbaciti prijavu koju smo mi dali i imat ćemo posle problem sa Golubom. Najbolje je mi da zadržimo onako dobrosusedske odnose. Niko nije ni pretpostavio da tim svađama neće doći kraja i da će se te svađe završiti upravo na jedan katastrofalni način. Došao je i vikend sredina februara 2010. godine. U nedelju je trebao da bude dan zaljubljenih. Višnja je rekla Golubu da će mu tog dana spremiti njegovo omiljeno jelo. I on je onako sa smeškom rekao, to je odlična ideja. I sve je nagoveštavalo da će se to završiti na jedan lep način. Tog jutra u 10 sati došao je i Golubov prijatelj, predsednik Međunarodnog udruženja za ljudska prava, da bi uzeo neke papire. I rekao je, Golube, ove nedelje nisi išao u lov kao ni ja. Ja sam prehlađen, a ti, pretpostavljam, hteo si da budeš sa porodicom. Kaže da, ništa nije nagoveštavalo da će se desiti nešto strašno. I samo što je ovaj gospodin otišao, došlo je i do prve svađe. Niko ne zna tačno ko je prvi počeo da se svađa, da li Golub ili Višnja, ali komšije su čule svađu, posle toga je Vuk izašao i otišao do prodavnice i vratio se sa nekim kesama. Svađa je utihnula, to je bilo negde oko 12 časova. I svi su mislili da se to na tome završilo. Međutim, tu tišinu koja je zavladala u zgradi prekinuo je jedan pucanj. Bio je toliko jak da su svi znali da se u tom stanu na prvom spratu, gde je živela porodica Golubović, desilo nešto strašno. A odmah posle pucnja čuli su se i krici mladog Vuka, koji je preklinjao oca. Oče, molim te, tata, nemoj da me ubiješ. I onda je jedan od komšije pozvao policiju i rekao je, dođite odmah na tu i tu adresu, dešava se nešto strašno u stanu broj 3. Šta se zapravo dalje dešava? Dok komšije gledaju sa terase i čekaju dolazak policije koju su pozvali, iz stana broj 3 sa terase skače mladić i počinje da trči. Trčao je nekih 100 metara i tu ga je susrela policijska patrola koja je bila pozvana od strane komšija. I mladić je rekao, gospodo,
trčim zato što otac hoće da me ubije, a samo pre 2 minuta je ubio moju mamu. I policajci su krenuli ka stanu, pozvali su i pojačanje, pozvali su i hitnu pomoć, a na vratima zgrade pojavio se golub koji je podigao ruke i u levoj ruci je držao beli peškir, što je simbolizovalo znak predaje. Policija je pritrčala, vezala ga je, pretresla i ubacila na zadnje sedište automobila, a oni su ušli u stan sa radnicima hitne pomoći i tamo su zatekli jeziv prizor. U hodniku, čim su ušli, naišli su na lovačku pušku koja je bila na podu. Policija je bila zgrožena. Došao je istražni sudija, obavio je uviđaj, svi su očekivali da će se golub braniti ćutanjem. Međutim, on je dao izjavu. I zamislite koju je izjavu dao. Svi su bili šokirani kada su ovo čuli. On je rekao, ja sam morao da ubijem moju višnju zato što sam godinama trpeo nasilje u porodici. Ona me je psihički maltretirala. Vređala me je i omalovažavala pred prijateljima. Finansijski me je maltretirala i uništila. I ja sam zbog toga planirao da se razvedem od nje. Ali ona je imala nameru da me uništi. I ja sam morao da je ubijem. A na pitanje istražnog sudije, zašto ste hteli da ubijete i svog sina? Golub je rekao, ne, ja mog sina nisam hteo da ubijem, ja sam mu samo pretio. I to što sam u njega uperio pušku u pravcu njegovih grudi, to je bilo samo da bi ga uplašio. Istražni sudija mu je rekao, čoveče, vi ste pravnik, ubili ste mu majku, a posle toga ste uperili pušku u svoje dete, to je pokušaj ubistva. I ono je iskočilo kroz prozor. I vi sada njemu pretite. Niste vi pretili malom detetu nekom bananom ili lizalicom, nego pretite mladiću od 19 godina posle ubistva njegove majke. Svi su bili zgroženi ovim što je rekao čovek koji na svom licu nije pokazivao ni trunke kajanja. Sve novine su pisale o tome. Novine iz celog regiona. Čovek koji se borio za ljudska prava. Čovek koji se borio za prava žena. Ubio je svoju ženu, jer je bio žrtva nasilja i nije imao drugog izbora. A ja moram da se zapitam šta je to zapravo nasilje nad muškarcem. Kako to može žena da ga godinama maltretira, žena koja nije zaposlena, žena koja je domaćica, žena koja mu je rodila dete, do te mere da on mora da je ubije. Golub je izjavio sledeće stvari, da je njegova žena vikala na njega, da ga je vređala i omalovažavala. Ja sada ne znam zaista, s obzirom na činjenicu da se radi o iskusnom advokatu, koji pred međunarodnim sudom je dobio 30 presuda u njegovu korist, zahvaljujući njegovoj elokvenciji, i uspeo je da dokaže nasilje države nad tim ljudima. Sada ne može da se odbrani od verbalnog napada svoje žene i ne može da pokrene sudski postupak pred sudom u državi gde živi, nego mora da je ubije. Je to vama logično? Znači, advokat je osoba koja odlično zna zakon i način kako da jednu određenu stvar u okviru zakona preokrene u svoju korist. I to rečima. Ja sada apsolutno ne razumem Goluba zašto se on u ovom slučaju odlučio na ubistvo. Osim ako je imao neke tajne o kojima nije hteo da kaže nikome. Čak ni sada, dok je pričao, to je sve nekako razvodnjeno. Ti njegovi razlozi, oni su teški malte ne kao vazduh. Nemaju, znači, nikakvu težinu. Sve je to smešno. To nije ni za prekršajnu prijavu.
a kamoli da se pokrene neki postupak u smislu nasilja u porodici protiv muškarca. Kada je krenulo suđenje ovom čoveku, ustanovit će se da je on zapravo tukao i maltretirao godinama svoju ženu, ali ona o tome nikome nije pričala. I to su javno rekle žene iz feminističkih pokreta, koje su za razne slučajeve upravo angažovale bile Goluba da ih zastupa i brani. To su potvrdili i posvedočili i Višnjini rođaci pred sudom. Rekli su da se Višnja žalila rođacima mnogo puta da ju je Golub tukao i maltretirao i da je pretio kako će da je najuri, kako će na kraju da se vrati u kuću odakle je i došla. A najgora stvar, to je ta jer joj je pretio kako će da joj ubije sina, jer će to najviše da je zaboli. Ja se sada pitam, zašto je pretio on Višnji da će joj ubiti sina? Valjda je to njihovo zajedničko dete, koje su čekali godinama. Ili on možda njega nije doživljavao kao svoje dete? Ko zna? Ima tu nešto što se totalno ne uklapa u ovu priču. Ako je izvršio ubistvo iz strasti, zašto tu strast nije sproveo onako kako je obično u sudskoj praksi? Zašto tim istim oružjem nije pokušao da oduzme život i sebi? Da bi to bilo definisano kao ubistvo iz strasti. I mi u regionu, pričam u celom regionu, nemamo femicid kao krivično delo, ali imamo ubistvo iz strasti. I sudije su ovde sada stale na stranu svog kolege i kategorisali su da je ovo ubistvo iz strasti, gde je najveća zaprećena kazna do 15 godina. I Golubu je suđeno. Suđeno mu je i presuđeno. Golub je osuđen na 8 godina zatvora. Sramota. Feministički pokret je tražio da Golub bude osuđen na maksimalnu kaznu koja je predviđena u toj državi i da mu se sudi po najstrožem članu za teško ubistvo sa umišljajem. Međutim, ovo nije bilo ni obično ubistvo, nego je bilo ubistvo iz strasti. I sudije su donele po meni jednu sramnu presudu. One su svog kolegu i kompanjona iz lova osudile najblaže što su mogle da ga osude. Ova kazna je faktički stimulativna za sve počinioce ovog krivičnog dela. Ja se sada pitam, te iste sudije, kada sude nekome i došao je njihov kolega, one u tom čoveku ne vide ubicu, nego gledaju svog kolegu. I malte ne, žrtva je kriva što je ubijena. I žrtva je kriva što oni sada sude svom kolegi. Pa onda, ajmo tako kada se sudi nekom narkodileru, ajde da nađemo i sudiju narkomana. Jer, kako piše štampa, postoje i sudije koje koriste narkotike. I onda, ajde da stavimo narkoman da sudi narkomanu. A da li je to normalno vama? Ja prosto ne mogu da zamislim sebe, koji se godinama borim za prava žena i koji godinama vičem u kameru, na ulici, na televizijskim nastupima gde gostujem. Stop nasilju nad ženama. Ne mogu da zamislim sebe da dignem ruku na svoju emotivnu partnerku, a kamoli da je ubijem. Ali ovaj čovjek je to mogao da zamisli. I šta više, on je to radio. On je godinama tukao i maltretirao svoju ženu. I na kraju ju je ubio kao zeca, koga je lovio tamo godinama u šumi. A sve vreme se predstavlja kao humanitarac, kao dobrotvor i kao čovek velikog srca. I ovo nije zapravo najveći šok koji smo svi mi doživeli. Sudije ga osuđuju na samo 8 godina, a on zbog dobrog vladanja posle 5 godina izlazi iz zatvora. I najverovatnije da je tih 5 godina robijao u nekom najprivilegovanije delu zatvora. Možda je gajio cveće tamo nekom nadzorniku, komandiru ili upravniku zatvora. Sigurno da su ga čuvali kao malo vode na dlanu. Bolje je čuvan on
nego beba koja se rodila prevremeno i koja je u inkubatoru. Ali ovo nije zadnji šok. Njemu nije oduzeta advokatska licenca. I dalje brani oštećene po međunarodnim sudovima i pred sudovima u zemlji u kojoj živi. I dalje govori kako je veliki borac za prava žena. Ja ne znam neku ženu da li ona uopšte može da veruje ovom čoveku da on govori istinu. Ovaj čovek je živ, zdrav i dalje je advokat. Ima dosta godina, ima i penziju, ali on je veliki borac, radnik i zalaže se za pravo žena, za pravo obespravljenih ljudi. On gostuje po televizijama i priča razne stvari u koje možda najverovatnije mnogi ljudi i veruju. Ali je jako opasno ako on veruje da je sve to istina što priča. A ja mislim da je ipak tako. I to što on veruje u to što priča, možda je zato što je Golub u nekom problemu, ne tipa pravosudne priče, nego zdravstvene priče. Ali ja nisam struka da sada ocenjujem zdravstveno stanje Goluba Golubovića, jer Golub je veštačen i proglašen je normalnim. Da nije normalan, ne bi imao i dalje advokatsku licencu. Ali se pitam, da li su ti ljudi iz struke normalni? I da li sudstvo države iz regiona koja je sudila Golubu Goluboviću snosi deo krivice za nastavak tsunamija, femicida koji nam se dešava i koji preti da će nas jednog dana sve potopiti i uništiti. Jer tom zlu nema kraja. To je lanac bez kraja. I njegova žena nije bila samo karika u tom lancu femicida. Ona je zapravo bila overa priče da su nasilnici bezobzirni i da se oni između sebe razumeju i vole. I brinem se za sve one ljude kojima takve sudije sude. Jer ja sam rekao malo pre, možda malo prejaku stvar kada sam rekao sudija narkoman neka sudi narkomanu. Ali imamo bezbroj sudija alkoholičara. Posle ovoga mi je jasno zašto nasilnici u saobraćaju dobijaju najblaže kazne. Jer njega sudija alkoholičar gleda kao svog brata po čašici, po kapljici. Oni su Sundjer klan koji vlada ovde u našem regionu. I za njih je kriv onaj koji je prelazio ulicu, a ne onaj koji je bio pijan i koji je vozio 200 na sat i razleteo tog pešaka. I presudit će ga na par godina zatvora. Evo vidite, zamislite, čovek koji je sudija, koji je postao advokat, koji je u međunarodnim, znači razmerama borac za ljudska prava, ubija lovačkom puškom kao divljač svoju venčanu suprugu koja mu je rodila dete. Možda zato što je htela da ga prijavi za nasilje, možda zato što je htela da ga ostavi. Napravila je najveću grešku, što posle prvog šamara nije prijavila nasilnika. Oduzeli bi mu dozvolu za oružje, ako uopšte postoji zakon na ovom svetu. Ako ne, onda će tim moćnicima i silnicima biti suđeno na onom svetu. Od suda koji ne zna za potkupljivanje i koji ne zna za mito i kod kojih nema kolega. Jer mi, obični smrtnici, ne možemo biti kolege anđelima i Bogu. Više sam šokiran odlukom suda te države koja je Goluba Golubovića osudila na tako malu vremensku kaznu, a još više sam šokiran što je on i dalje humanitarac, i dalje je advokat, i dalje je obožavani gospodin. Ja ne znam šta više reći o ovom slučaju, osim da sam ostao
bez ikakvog komentara o istom, a vas bi molio da napišete svoje mišljenje u vašim komentarima. A do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam.